Ne smeš da imamo ti jedna reč. Smijem, nemoj biti dosadan. Da spavaš u istom krevetu sve. Nemoj biti dosadan. Da spavaš u istom krevetu, te smeš. Pa vidi, to sad nije na tebi, niste i produkcija. Pa ja te pitam. Tamo postoji dva kreveta. Ja te pitam sve. Sada se ja mučim sve po jedno, pa šta sam ja? Sve po jedno. Ako smeš da dokažeš šta je fora da nam daju dva kreveta. Pa ne možete tuširati zajedno. Jo, glupi sam i ja dajem ideje. Ma normalno da se ne bi tuširali za mene. Tako je, naravno da ne bi. Mali što se plašimo, šta ti je pao bi na prvu? A pao bi onda do sad. Pa, znaš šta bih mu radio ja poslu? Ubio bi ga. Je me zajebo. A ne može me niko, ni upti ništa, jer to se ne može desiti. Rekao, jebiti mi mate, tako se s mojom snajem opet. To se ne može desiti. Šta ti volim, ako Boga i dan danas pogledaj. Ima, ima. Dokaži, ajde. Kako da te volim posle svega? Voliš me. Kako? Pa ne znam, to ti ne trebaš mi da dvoriš. Možda bi to volio da nisam dobar. Ali barem sam malo ono dobar još u glavi. Razumiješ? Šta ti, ko da ništa nisi? Onda ništa ono nije bilo, znaš. No da, kurac nije jebalo se. Kako se ponaša? Pa ona je takva, brate, razumiješ? Ona što ona kaže, imam veliko srce, ja volim tri muškarca. Četiri. Sve, četiri. I sve ih podjednako volim. To je rekla. Vođa mrtav pijam, pogledaj ga, molim te. E, vidiš. To će pravi dođe. Sada dođe, ono ne bi te videla. Zato meni će ne vidjeti. Ja, vidio, palio sam vrat. Šta ti je čovjek mrtav pijan ko reći, neće da deli ovakav budžet? Nećeš mi više ja, nikad. Ja bi se sve u četvoru skinete, ona bi nam sve u četvoru skinete. Ljubomorišeš, mali? Nešto. Vijem ja nešto ljubomorsa. Svegli bi ko harmoniku. Ko harmoniku bi raskinio na četvoru? Ne, žao, ja volim za drugaricu ekstra. Ma nije vala ni za drugaricu ekstra. Ma za djevojku. E, sad nisam ni za šta ekstra. Ma nis, kako si za drugaricu ekstra? Ja ne znam kako to može reći. Par puta rezervirala, ali ja to rešim brzo. Pa, se gotivimo. Au, si. Što nisam za drugaricu? Ma kako jesi? Aj, reci kako jesi. Pa što nisam? Kako jesi? Pa dobar sam lik, što nisam? Kom je to drugarica? Slađi. Eto kako nisi. Jes, neci. Ma da, da peci. Kad su ti njima nešto valjala? Kad što ti... nisam? Kad nisam pecu? Pa dobro, par puta si me zajebala, majke. Više zna za jebat nego što si drugarica. Nije tačno, ja nikad. Pravi prijatelj, drug. Neću te nikad ja njih. A koliko kad se me zajebala, neću slađu. Pa ti ona ja zajebeš, da mi ona ti krv svoju zajebeš, a ne drugo. Da mi ona svjedoči protiv nekog nešto istina, ona bi namjerno suprotno svjedočila. Ona zajebe ba, najbolje je u drugarcu, najboljeg druga, da. Krv svoju, ljubav svoju. Najbolje da li ti muža uzela? Nikad ja nisam uzela. Znači ti si sve zajebala? No. Sve. I onda kaže ja sam dobra osoba. Tako je. Dobar čovjek. Ne možeš ti biti ovako se ubila neko. Ti si bre, ti samo što ne izvršiš, da ne kažem šta. Kata bazu oči kada. Savršen zločin. Au, buba Koreli. Savršen zločin. Savršen zločin. Vidi kako bi se pojavilo s tobom. Ne. Bog, nek mi oprosti. On bi sad volao više da ima seksualno nego... Kako vi kažete to na vašem, nek ti Bog oprosti? Šta ti je? A ja. Nek mi Allah i moj Bog oprosti. Teško mi ovo iko može oprostiti. Ja kad mi vidimo đavola, mi ovako kažemo. Kako vi to radite? Beže šeitane. Voliš me, Mari, još. Šeitane. Zlapci na mene. Postoji li šta drugo u tvom vokabularu? Postoji svašta. Osim me voliš me, oči pune suza. Zato ti nosiš na očar. Pusti ponos. Pusti ponos. Zagrej me snažno, još nije prekrasno. Znam se, ljudi su kao tvoji neki naš fanovi, podrška. I napiješ u mi na balonu, pusti ponos. To znači da ti guraju u vatru, a ne u... To nema nigdje burazno sve. Misli ti to, indirektno ti kaže da budeš papučar, govnom. Hoće ti uništi život. E, ali... E, živote. Ja znam kako ti dišeš. Maja je bila, ali pusti ponos. A ti ispustila ponos? Ne želimo drugu stajku. Zagrej me snažno, još nije prekrasno.
prekasno. I kad se ti puno spusti. Prekasno je. Trebala ste balone pustiti da odlete. Ja svoj... Zajedno da ih pustimo da odlete. Zajedno? Da ih pustimo da odlete. Zašto? Pa šta će tu? Možemo pustiti ovo ljubičasti. Ne. Ovo je crveno. Može kad se izduvaju da ih pustimo. Ne, sad. Stigla ti je majica ovdje tvoja, ćeš da ti dam? Ne, hvala. To možeš dati Ivanu. Ili Beki. Ništa mi od tebe ne treba. Ništa je mi ostalo, ništa nije. Pa ništa ti nije ostalo kod mene. Ništa stvari što si mi čuvala. Znaš da nisam uzao jednu stvar. Jednu stvar. Pa ti si toliko povrećen da je to nenormalno. Ne, nego neću pustiti ponos. Pa da. Pa jeo si čokoladice. Kako Maja Marinković kaže. Kako si onda jeo čokoladice? Kako si joći čokoladicu? Obraz nije, John. Čokoladicu njegovih fanova. Pa ne ustane, bitno, pa kaže, onda i majica njegovih fanova. Obraz nije, pa ne mora da nosi majicu. Nisam čokoladicu ne pojio. Jesi pojio. Ja sam, zato kad si imao temperaturu i kad sam krenuo spavat, i uzela si me na for. Ono što mi rekla, pa mogu i ovako da to uzmem na foru, samo ako to poželim. Dobro, znaš da se ja ne prodajem za čokoladicu. Oči pune suzam. Kuro, ozba, nije mi dobro. Kaže, krenulo da plaće, liju mu suze. Jesu to rekao? Ajde, za kun se da je tako bio. Skinuli smo bubice, uzeli da pričam, on mi sve rekao, na što mi se kaže rekao. Ti si bolest. Ti si bolest. Znači, lagala me. Lažiš me, to ne seri. Ne, ni govna, Majo. Rekla si mi, to ne seri. To mi rekla, ne, bila le majke mi moje. Jo. Kako mi to kaže, vala? Jo. Vala. Pa nema, zato još nijesu pronašli pravu riječ. Jebote. Čovječanstvo još nije prijavu riječ pronaći. Bikice. Ajde, lez fino, šta si tu izležala, gledaj. Kurate. Nemaš malo više ponosa. Dostojanstva. Kako imam pravo da ležem s ovom kretu kako ja hoću? Moja, ti neko radiš šta hoćeš u tom kretu. Tako je. Simpatiče, vidiš. Ko lutkica neka plastična. Pa kakva lutkica? A vidi sad, vidi. Nema nijedna lutkica duša. K'o djavo da te zove, brate? To kura te djavo uču pa. Nema, ne, ne može me natjerat, burazni. Lucifer sad kad bi došao ovdje. Ja mu rekao, doviđenja. Da, da. Daj, primakni. Primakni. Vidi ona te balone. Primakni da i napije mnogo. Ako hoćeš da staneš bez njih. To. Jebki, pusti. Maja, kakva je to pojava, jedan ti čovekam. Da. Dijana, Milica, Daniel, Anita, Sauer, Ivan, Adam, Sana. Okay. E, se čuo se?